Dogodio se skandal. Rafael Nadal suočen je sa optužbama teniserke koja je pobegla glavom bez obzira iz njegove akademije. Najnove vesti u kojima se našao Rafael Nadal nisu onakve kakvim se nadao kada je najavio povratak tenisu. Španski as koji je osvojio 22 Grand Slam titule, a maltene celu 2023. godinu posvetio oporavku od povreda, ne bi li u 2024. godini odigrao svoj poslednji ples na visokom nivou, suočio se sa optužbama mlade sunarodnice koja je napustila njegovu tenisku akademiju. Ariana Girlings, 18-godišnja španska teniserka, prilično je uzdrmala javnost belog sporta izjavama o standardima i načinu rada u Rafinoj školi. Prema njenim tvrdnjama, pomenuta institucija koja koristi istu metodologiju treninga kao sam Rafael Nadal, što dovodi do povreda mladih polaznika. Ona je istakla da su povrede rezultat toga što niko nema Nadalovu čudovišnu fizičku sposobnost, a da je stil rada nadležnih u akademiji takav da mnogi igrači teško na to mogu da se priviknu. Svi polaznici naravno mnogo toga očekuju od svojih karijera, treniraju mnogo sati, a Nadal je veoma prisutan u celoj priči. Mene mnogo trenirao, tamo koriste istu filozofiju kao Rafa, mnogo treninga, malo odmora i potpuni fokus na teren, rekla je ona govoreći za portal Break Lopta. To su u pitanju petosatni treninzi i ne postoji ni jedan dan odmora. Gotovo u dahu dodala je sledeće. Takav pristup je razlog za mnoge povrede jer niko nema one fizičke potencijale kao Nadal. Mnogi od nas nisu mogli da izdrže taj ritam svakodnevnih petosatnih treninga bez jednog dana odmora. Na moment je prekinula kritiku rekavši da je samo iskustvo rada u toj akademiji neverovatno, da je osetila podršku od prvog dana, što je bilo jako važno jer se kao vrlo mala odvojila od roditelja i shvatila kakve žrtve profesionalna karijera traži, usled čega je ranije sazrela. Međutim, nije dugo prošlo, a imala je ponovo šta da zameri. Svesna sam da oštar pristup treninzima nije iz neke zle namere. Dodala je da bi moralo da se značajno bolje poradi na tome koliko napora se ulaže kako bi pomogla polaznicima da ne dođu do tačke pucanja. Svi rade jedno te isto koliko god da su različiti. Ukazala je i da brojni teniseri i teniserke koji pohađaju Rafinu akademiju dolaze sa raznih strana sveta, a sve čeka jedan te isti režim. Koliko ja znam i koliko sam ja videla, svi tamo treniraju isti broj sati. Naravno, ako je baš neko iscrpljen, može da se desi da dobije slobodan dan. Ponekad, ali generalno, mislim da bi tamo moralo da se poradi na tome šta i kako vežba svaki pojedinac. Mislim da je bolje da svakog ponaosob analiziraju i razumeju ih bolje i da tek onda odluče šta je za koji profil igrača ili igračice najbolje. Ali dobro, razumem, to je akademija, ima mnogo ljudi i ne može baš da se pravi plan za svaku osobu. Zaključila na kraju Giringsova. Podsjetimo, Rafael Nadal je u sedmici za nama najavio da će prvi put igrati za ATP bodove, a neće dugo proći i bit će moguć meč u kome će naspram njega stajati Novak Đoković.